Malin dan u Malči, o čemu se zapravo radi, reći će nam Miomir Grčić iz Saveza za rekreativni sport. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče vama i vašim, odnosno našim gledocima. Adrenalin dan, šta zapravo to znači? Pa mi smo jedna sportsko-rekreativna organizacija, odnosno Savez za rekreativni sport. I bavimo se aktivnošću koja je pristupačna svim građanima Niša, odnosno što se ono kaže, od 7 do 77 godina. Tako da svako sebe može da nađe u svim tim našim aktivnostima. Ovom prilikom hoćemo da radimo nešto što će ovako malo da prodrma neke ljude koji vole onako adrenalinski da malo žive, da nije to ništa opasno što bi trebalo vama da se rade, ali su naš neke stvari koje možda oni do sada to nisu radili. Šta je ono što će sve biti u nedelju, 12 sati, je li tako? Da. Znači, ovo takmičenje, ova manifestacija, sportsko-rekreativni adrenalin dan, bit će u nedelju od 12 sati. Prijavljivanje za takmičenje je prijavljivanje ekipa koje treba da čine 4 člana. Znači, može da bude kompletno ženska, kompletno muška ili mešovita muško-ženska. Prijave su u subotu do 12 sati na ovaj broj telefona koji ću vam reći. To je naša sekretarica Jelena koja će to da evidentira tamo na 060-3599-888. Ili ako neko ne stigne da to odradi do subote do 12 sati, može da dođe do 12 sati u nedelju na onom multifunkcionalnom poligonu Malča. Tamo će da prijavi svoju ekipu i bit će nam drago da se i oni tog dana sa nama druže. U čemu će se sve takmičiti ljudi tamo na stranu? Malo šta je planirao? Pet disciplina? Biće pucanje iz oružja, znači pištolj i puška. Biće kula, penjenje uz jedne lestve. Biće tu poligonskih nekih takmičarskih igara. I biće jedna igra iznenađenja. Znači, ne bi sad o tome da pričam, neka ostane iznenađenje do nedelje. Za sve one ljubitelje takmičenja, adrenalina, adrenalinskog funkcionisanja. I jednostavno i ne mora to da bude baš taj adrenalinski sistem života. Znači, svako može da se oproba u tim svim stvarima, pa vidit će koliko može. Svako treba da se negde istestira. A da li će smeti ljudi da se prijave za tu igru iznenađenja, s obzirom da ne znaju šta se iza krije? Pa naravno da će da se prijave to iznenađenje, ne znači da je nešto loše. U ovom slučaju to će verovatno da bude nešto lepo. A kakvo je do sada interesovanje? Prijave su počele. Odnosno, rekao ste u subotu, je li tako? Tako. Dobro, a što se tiče ranijih nekih događaja koje ste organizovali, šta je ono što ste tokom ove godine mogli da organizujete s obzirom na pandemiju korone i prosto kakvo je bilo interesovanje? Mi radimo razne akcije. Znači, radimo akciju Svi na sneg, koju radimo u ono vreme kad je zima i kad ima snega. Radimo akciju Svi u prirodi, to je prilike opet neka akcija koja je u ono vreme kasno proleće, leto, odnosno rana jesen. Radili smo jedan rekreativni dan, tako smo ga nazvali, znači nešto što bi otprilike trebalo da prati sve te naše akcije koje mi radimo, ali s obzirom da smo u nekom sistemu budžetskom, znači koliko dobijemo par od grada, mi to apliciramo, toliko što se ono kaže, možemo da se izdužimo. Naravno da sve te kotizacije opet idu u taj budžet i pokušavamo da sve ove naše akcije produžimo što se više može. Sada naši radimo ovu akciju, uvek je bilo interesovanja prema ovim našim aktivnostima, zato što su ljudi prepoznali da mi nismo onaj deo takmičarski, mi nismo pa i onaj lepi deo recimo koji je planinarski, ali za one koji to mogu ipak mnogo više ovako fizički da izdrže. Znači mi doziramo u odnosu na grupu, doziramo sve te aktivnosti tako da svako ko krene s nama, on se i vrati, ima jedan fini umor. Čak i mnogi misle kada krenemo da nešto obilazimo, da se negde penjemo na neku planinu ili tako, uz neke sportsko-rekreativne aktivnosti koje imamo tu u pauzama,
misle da neće moći to da izdrži. Ali posle svih tih aktivnosti, taj lepi umor u stvari njima predstavlja jedan akumulator svih tih lepih doživlja koje će da ih prate onih narednih dana. Uglavnom, kad se rastavimo, priča je uvek i ono čuveno pitanje, a gde ćemo sledeći put? Ja se isti ljudi vraćaju nakon akcije? Upravo to hoću sad da kažem. Nama nije cilj da iste ljude stanu negde vode. Nama je cilj da ljudi izvučemo iz svojih stanova, kuća i da ih nekako naviknemo da vikende provode u prirodi. Da se druže sa svojim prijateljima, sa svojim rođacima. I suština u stvari naše aktivnosti je da pokažemo tim koji su krenuli sa nama, gde postoje u našoj lepoj Srbiji sva ta interesantna i lepa mesta, da oni posle animiraju svoje prijatelje, kumove i ostali, da im kaže, bili smo mi tamo, ajde sad mi vas da vodimo. Tako da se otprilike ta priča širi i da onako frontalno se što više ljudi tu uključuje. Jeste da nam je sad okruženje takvo zbog korone i svega toga. Jel da ste imali probleme zbog korone, odnosno prethodnoj godini? Ne. Mislim na organizaciju različitih manifestacija. Pa to da. S tim što mi pokušavamo da sve te ljude koji sa nama idu, dok idemo autobusom, s obzirom da su takva pravila, znači svi su sa maskama, radimo dezinfekciju ruku i ostalog. Znači sve te epidemiološke mere pokušavamo da odradimo. Do sada nismo imali povratnu informaciju da se neko razbolo posle tih naših aktivnosti, što je recimo dobro. Drugo, ljudi su savesni, da se tako nekako izrazim, znači poštuju to sve, drže distancu koliko se može. Ali svima fali to druženje prosto? Pa to je nešto gde smo mi u stvari kao živa bića navikli da komuniciramo međusobno, da se družimo, da posedimo nekad i malo duže, možda uz neku kafu ili tako. I suština u stvari tih naših aktivnosti je da to fizičko opterećenje nekako kroz pauze malo primirimo i da svako bude zadovoljan. Okrećete ljude prirodi, ali prosto me interesuje, jel dominira starija ili ima i mlađe populacije s obzirom da oni mnogo vremena provode, na primjer, pored računara, televizora? Ima dosta mladih, što je jako pozitivno, da. Srednja generacija je nekako tu najzastupljenija, ima i starijih, ima recimo jedan profesor koji sa nama ide uglavnom zimi, voli da skija, on ima 77 godina. Tako da, znači, taj raspon je dosta veliki. Drugo, ima dosta ljudi koji pođu sa svojim decom. Onako više da im pokažu u prirodi da to budu, pa onda i oni krenu malo sa nama, pa onda pešače malo više. Iako su, recimo, možda roditelji mislili, mi ćemo dotle ili do nekle, pa ćemo tu da ostanemo, pa kad se vi vratite. Znači, ali uvek je ta varijanta da mora grupa kad ide, da se opet kompaktno vrati nazad. Mi zato otprilike radimo, to smo mi nazvali neka tri koncentrična kruga oko Niša. Znači, ovu najbližu okolinu koja je tu i koja je jednostavno iz grada. Vidimo ove vrhove planina i sva ta izletišta koja tu postoje. Onda nešto šire od toga i najdalje nam je otprilike negde do 100 km. Jer nama je u stvari poenta te akcije da što manje ljudi provodi u autobusu, znači da što manje putujemo negde, a da što više borave u prirodi i na čistom vazduhu i da onda sve te aktivnosti koje tu budu njima prijaju i da budu tako dobro. Nakon ovog događaja u nedelju, ili imate u planu još nešto ili... Imamo u planu da krenemo sa akcijom Svi na sneg. Tako da ćemo to da radimo najverovatnije negde od polovine decembra pa na tamo. Ajmo još jednom da pozovemo ljude da se prijave u subotu za nedelju. Znači, u subotu do 12 sati mogu da se jave Jeleni, koja je sekretar naše akcije, na broj telefona, evo morat ću opet da ga pročitam, 060-3599-888. Ko se ne prijavi do subote do 12 sati,
slobodno može da dođe i na ovaj multifunkcionalni poligon u Malči. Dobrodošli. Dobrodošli, znači do 12 sati opet prihvatit ćemo te sve prijave. Bitno je da se samo naružuju dobrom voljom, lepim raspoloženjem. I pozitivnom energijom. Naravno. I ta pozitivna energija će otprilike da napravi da jedan dan bude lep i da bude sunčan i tako. Hvala puno na ovom gostovanju. Poslužit će vas i vreme, ako je verovati meteorolozima. Hvala i vama što pratite naše aktivnosti.